Posle dugo očekivane trudnoće i uspešnog porođaja, pa do prvog bebinog plača i osmeha, put je ponekad dug i naporan, ali isplati se. Briga o njima tek tada počinje i u tome često ne učestvuju samo roditelji. Uvek smo naišli zaista na lep pristup, ljudsku reč, koja je tada roditeljima, u stvari koji ne mogu da budu roditelji, zaista preko potrebna onima koji to pokušavaju da budu. Iznenadili smo se, nismo očekivali, mislili smo sad odradili smo i sad to je to je to, više se ne vraćamo, ali evo fina je ova akcija paketići i to da se ne zaborave jel bebe i to da ipak održavamo neki kontakt. U obaveze moram da budem iskren, supruga veći teret nosi mnogo više nego ja. A što se tiče bolnice Genezis, imamo stvarno sve reči hvale za njihov odnos i pristup poslu, jer što su nam pomogli da dobijemo ove troje dece predivno. Briga o bebama u Genezisu postala je već tradicija. U toj bolnici od 2006. godine obavljeno je više od 1000 veštačkih oplodnji, a 493 žene su to pokušale zahvaljujući programu o trošku države. Od tada, prema podacima te bolnice, rođeno je više od 500 beba. Mi svi koji radimo, zaista volimo svoj posao i mislim da zaista nema lepšeg posla od ovoga i nema veće radosti za porodicu i za okruženje nego kada na svet stigne dugo očekivana beba. Deca i radost koju oni pružaju samo jednim osmehom neprocenjivi su, pa ni briga o dvojkama ili trojkama koje nisu retkost kod postupka veštačke oplodnje nije naporna. Nažalost, otkako je nacionalni program ukinut, samo oni koji imaju novca mogu da pokušaju da na taj način postanu roditelji.